Nisam nikad planirao da budem pjevač. Da ne te tera da praviš raboti drugi. Ne, nije to što misliš. Ne, dobro. To je bilo drugi put. Da. Udajem taj CD, molim te. Zašto je najgolimi hitovi Vlado Georgijev? Ajde, Jasmina, pusti modu, jako, slabo srce, zavod... Jako je teško napisati pesmu Hajde, Jasmina. Ne, ja to nikad ne bi uspio. Miris pezine i mandarine, stvarno genijalno. Odlična rima. Anđele je za tvojot sosed, tvojot komši je Angel. Jeste, da. Taka? Tako je. Da li stvarno vas sagaš toliko mnogo Darko Pančev, kaži? Da, veoma. Zdravo, Darko. Kako si ti, Vado? Odlično, evo, zezam me malo ovaj tvoj drugar. A, nije on moj drugar, ja njega jedva znam. Si probao helium? Nisam nikad. Ne? Znam da kod tebe u emisiji ljudi pričaju sa heliumom. Fenomen giljotine, znaš, znam da mi leti glava. Ja sam sad spreman na to. Trebalo bi pjesman. Vremi još malo. Između ljubav.